Narednih dana bit ćemo pod uticajem ciklona sa severozapada Evrope, pa će u našoj zemlji sutra biti umereno do potpuno oblačno. Ujutru na severu i u centralnim krajevima ponegde se očekuje slaba kiša, tokom dana razvedravanje. Zatim narednih dana više oblaka i mestimično kiša. Temperatura će zbog priliva toplog mediteranskog vazduha i dalje biti iznad prosječnih vrednosti. Sutra u pojedinim mestima do 25 stepeni. 4. novembra iznad većeg dela Srbije umereno oblačno, na severu malo svežije, posle podne postepeno razvedravanje. Na severu i u delu centralne Srbije ujutru ponegde slaba kiša. Jutarnja temperatura od 5 do 13, najviša dnevna od 18 stepeni do 25 stepeni.